Orao belorepan je naša najveća grabljivica koja živi u Srbiji, impresivnih dimenzija što se apsolutno može vidjeti u svim segmentima snimaka, od letenja do manipulisanja ljudi njima i tako dalje. A sa druge strane, ono što je dobro u poslednje vreme sa orlovima belorepanima, to je da njihova brojnost postepeno ipak raste. Na neki način su uspeli da se prilagode životu u ovom okruženju, ali ipak im je najvažnije su im vodena staništa, ritovi iz kojih se hrane, pre svega ribama, ali i drugom hranom. Ono što je sa druge strane naličje ove ekspanzije populacije belorepana je to da ipak u populaciji belorepana i dalje ima dosta jedinki koje iz različitih razloga dolaze u nepovoljne i nezgodne situacije. Najčešće situacije koje imamo su situacije da mladunci ispadaju iz gnezda ili da su mladunci koji pokušavaju da polete nisu još dovoljno spremni za samostalni život. Takve situacije su uglavnom jednostavnije rešavaju utoliko što je potreban kraći oporavak i što je potrebno takvim pticama, one nisu toliko agresivne i toliko besne u prilikom samog rada sa njima. Imamo takođe još jednu vrstu postupanja i slučajeva gde su česti orlovi belorepani, to je onaj najgori deo koji nažalost takođe imamo, to je slučajevi trovanja. Oni vrlo često stradaju kao žrtve postavljenih zatrovanih mamaca, nekad ugibaju, a nekad i preživljavaju. Ono što je najlepše u našem radu ili jedan od najlepših segmenata našeg rada sa orlovima belorepanima, to je kada imamo prilike da eto ovako jednu lepu, odraslu, zdravu jedinku uspemo da je spasemo. Znači da nemamo samo situacije da se bavimo stradalim jedinkama, nego da uspevamo da oporavimo odrasle, polno sposobne jedinke koje su bitan deo, reproduktivni deo populacije belorepana. I upravo ovaj slučaj iz blizine Čente, iz Potamišja, iz blizine Dunava, iz jednog pravog tipičnog belorepanskog terena koji se vidi svugde oko nas, jedan takav slučaj gde smo imali s jedne strane vrlo svesne građane, ljude koji vole prirodu i koji reaguju na situaciju u prirodi na pravi način, a sa druge strane imali smo i sve segmente našeg rada dobro izvršene kako treba. Mi kao zavod smo blagovremeno reagovali, odneli ga na Palić. Ptica je tamo bila u dobrim uslovima, u dovoljno velikom kavezu gde je posle malko dužeg oporavka ipak došla do te svoje potrebne fizičke snage. Evo sad smo je pustili da pomognemo tom belorepanu da i dalje postane i ostane vladar našeg neba iznad ritova, bara i poplavnih šuma. Svakodnevno dolazimo ovde u Čentu u prirodu sa psima. Tako smo i pronašli orla belorepana koji je bio bolestan i pozvali smo Pokrajinski zavod za zaštitu prirode i ptica je bila iznurena, nije mogla da leti. Videli smo pticu jer je bukvalno prišla kući mog prijatelja, bukvalno velika ptica koja se ukazala da traži pomoć. I shvatili smo da nešto nije u redu s njim. Dobili smo informaciju da se obratimo Pokrajinskom zavodu, oni su ljudi odmah došli, pokupili pticu, to je bilo 4. maja. Na današnji dan je ptica vraćena u prirodu, živa, zdrava, puna snage. Učinili smo jedno dobro delo. Nalazimo se u okolini Čente. Ovde smo iz razloga jer smo 4. maja pronašli belorepana, odnosno dojavljeno je Pokrajinskom zavodu za zaštitu prirode da je pronađena ptica koja je bukvalno tražila pomoć, bila iznemogla. U pitanju je orao belorepan i ekipa zavoda, odnosno tim za zbrinjavanje divljih vrsta, izašao u što kraćem roku na lice mesta. Došli smo po pticu, preuzeli je i odneli, transportovali na Palić. Na Paliću je prihvatilište gde se ptica rehabilitovala čitava 2 meseca. Određeno je da je u pitanju ženka, na osnovu njenih morfoloških karakteristika, kao što vidite, urađena su merenja, znači tarzalnih delova, urađeno je merenje na vagi. Ptica je teška nekih 5 kg i 100, u pitanju je, ponavljam, ženka, tako da dobro se oporavila i nakon 2 meseca, evo sada je danas 14. juli, nalazimo se ponovo na nasipu u blizini Čente. Iza nas se nalazi jedan kanal Bajbok koji je povezan sa rekom Tamiš, tako da tu smo došli da pustimo pticu.